19 časova i 15 minuta. Evo me na nadvožnjaku. Ovom stazom idu ljudi koji žive u Gnjilanu, ovom kraju ovde, koji nemaju automobile i koji idu do bolnice. Ovih dana išli su po mraku, jer je tamo ona tabla bila u vodi, a za svak slučaj isključeno bilo sve ove svetiljke na nadvožnjaku. Javila se gospođa, ja sam to snimio još pre neki dan kad sam se vraćao od hladnjače zbog poplave. Gospođa je zvala. Tragali smo ko ovo održava, Elektrolux Niš, ali je pirotska distribucija istupčila. Čuo sam jednog izuzetnog čoveka iz distribucije, zamolio me da njegovo ime ne pominjem, pretpostavljate ko je. I on je obećao da će to završiti, ali da vodovod treba da crpnom pumpom pokuša da izvuče onu vodu oko one table. Sve je to urađeno i evo me na nadvožnjaku. Danas je visoki funkcioner gradske uprave, gospodin Aleksandar Ćirić, šef kabineta i većnik zadužen za najznačajnije oblasti, za privredu i investicije, jedno vreme bio i za medije, je na konferenciji za novinare fudbalskog kluba Radnički, gde je bio predsednik, rekao da je portal Pirot Plus Online tabloidni portal. Gospodine Ćiriću, ono što možda vi ili neko drugi nije uradio, a ljudi po mraku išli prema bolnici, Gnjilanu ili do svojih kuća, eto, uradio je tabloidni medij, tabloidni portal. Hvala vam za ovo što ste rekli. Ja sam ponosan što je čovek takav kao vi rekao da smo tabloidni portal. Vaš kum koji čuči po hodnicima sudova zatvarao je doktorke, iako presuda nije bila konačna, na svom portalu, bavi se tim ubistvima i ne znam čime sve. I on nije tabloidni portal, inače dopisnik je svih tih tabloida gde izlaze njegovi tekstovi. Eto, toliko odavde sa nadvožnjaka, 19 časova i 17 minuta, minus 2 je temperatura. Ja sam Nenad Paunović, ako vam to ne smeta. Eto, toliko. Dragi ljudi, svetiljke rade. Hvala Zoranu. I jednom i drugom.